Meni je glavni utisak prošla sezona zapravo i stvarno veliki uspeh koji smo ostvarili sa predstavom Ruža uvela prvo na festivalu Joakim Vujić, gde smo pobrali skoro sve nagrade, 6 nagrada smo dobili. Onda i prvi put na Sterinom pozorju, Vranjsko pozorište u istoriji, na najvećem pozorju u Srbiji, ako ne i na Balkanu. Dobro. Tako da, eto, s obzirom na uslove, a mi nižemo onako istorijski uspeh, najveći do sada, i ovo što se poslednje desilo, naše gostovanje u Rusiji, u Lipecku, gde smo dobili Grand Prix za najbolju predstavu na festivalu Lipecke pozorišne svečanosti, ja mislim da se zove festival, to je onako tek veliki uspeh, onako internacionalni. Tako da u tom umetničkom smislu mi nemamo razloga da budemo nezadovoljni, naprotiv. Mi imamo sve razloge da budemo prezadovoljni i jesmo i onako ponosni smo na sebe, ali negde uvek ostaje ta neka gorčina, šta bi tek bilo da imamo uslove za rad, da imamo budžet, da imamo pozorište, da imamo scenu, ali dobro sad, šta je tu je.